sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Mihajlo Č., star 71 godinu, preminuo od povreda zadobijenih u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Novoj Pazovi kada ga je udario vozač Renault Clio MJ sa 45 godina, kome je izmereno 2,42 promila alkohola. Kako se nezvanično saznaje, saobraćajna nesreća dogodila se u petak oko 21 čas u ulici Miloša Obrića u Novoj Pazovi. Sumnja se da vozač Renaulta koji je bio u stanju potpune alkoholisanosti nije video pešaka sa desne strane i udario ga. Zaustavio je vozilo verovatno kada je čuo udarac. Nesrećni pešak odletio nekoliko metara. Ubrzo je stigla policija i hitna pomoć koja je preuzela nesrećnog čoveka da preveze u urgentni centar. Ali je on nažalost preminuo na putu do bolnice, objasnio je izvor upoznat sa slučajem. Vozaču je izmereno 2,42 promila alkohola u krvi. Njemu je u prvom trenutku određeno zadržavanje do 48 sati, u okviru kojih je odveden kod tužioca. Nakon toga na predlog tužilaštva u Sremskoj Mitrovici određen mu je pritvor, objasnio je sagovornik.